Za 100 sekundi šestogodišnji arhitekta nacrta školu. Beograd može da je napravi za 100 dana. Kako raste škola? Dobar dan! U prethodnim epizodama serijala Kako raste škola uglavnom smo pričali o samoj školi. Na ono što je okružuje bili smo pomalo zaboravili. I to možda nepravedno. A okružuje dosta toga. Ovo gde se ja sada nalazim, buduća je atletska staza. A ovo, bazen sa peskom za skokove u dalj. Dovoljno sam skočio. Međutim, postoji nešto što je možda još zanimljivije, a to je ovo što rade ovi ljudi tu. Oni prave jedan završetak šetališta, ako se ja ne varam, neku vrstu pešačke okretnice. Dakle, nije okretnica autobusa, već pešačka okretnica. A ovde vidimo majstora Voju, kojeg znamo gotovo od prve epizode. Bivši krojač i danas tesar. Bravo, Voja. Bravo. Šta se radi ovde? Ovde neke krivine pravimo za džaka. Dobro, ovo će u stvari biti kraj šetališta oko škole i tu se okrenu pa idu nazad. Pa verovatno i da mogu da sedu malo tu da se odmaraju. Pa će ovde biti neka klupica, nešto? Ovo je kao klupica. Aha, ovo je klupica što pravite. Ovde ide još jedno dvaje, sam tu da zbetoni. I to je sve kružno? Da, i ove ploče da se tu demontiraju i tako. Isto ide behaton dole, kao i na... Ove ploče, uve, kao šta? Da, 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 kao betonske ploče, behaton. A koliko je komplikovano napraviti ovo ovako da bude kružno? Kad znaš, nije komplikovano, ako ne znaš, nije komplikovano. Je lakše zato što ste bili krojač nekad, pa onda pa, to ukrajanje ide lakše. Ima i to da, sve krojenje. Dobro, jel ovde ne mora da se ima šlem? Pa, treba, ali ja... Ma... Nema šta da padne na glavu? Nema da padne, da. Šta je to na nosu? Pa malo se zakačio. Tu šlem nije pomogao? Pa nije pomogao. Dakle, šta je šlem ne štiti baš od svega? Ne štiti sve, ali dosta štiti. Dobro, voli smo inače uvek do sada slikali sa šlemom na glavi. Pa da. A koliko vremena treba da se završi ovo? Ja, ako se radi dobro, mislim, imaš jedno... Pa jedan dan ovo kompletno se radi. I onda se nalima beton, da, da, da. Beton ostaje da odstoji, da se da sazri. Da, da betoniramo sutra, već može. Da se skine. Pošto je lepo i toplo vreme i tako. A je, ovo nema neku nosivost, ne nosi ništa pa da ne mora da... Ne nosi ništa, ali mislim, kvalitet betona mora da je. Dakle, ovo će jednog dana biti klupice, ja sada tu neću da sednem zato što imamo eksere, pa ne bi bilo baš sasvim udobno, jel da? Da. Dobro, a mi idemo dalje da vidimo šta se još radi oko škole. Dobro. Hvala Vojo, prijetno. Videli ste kako će izgledati pešačka staza i okretnica na pešačkoj stazi. Ovo su, ovo na čemu stojimo, su budući sportski tereni. Ostalo je da se stavi još jedan sloj asfalta. Međutim, to sve treba da se koristi i uveče. A kako će se koristiti uveče ako nije osvetljeno? I evo, neki dan smo sedeli na banderama koje su bile položene. Danas su one već uspravne. Zorane, dobar dan. Dobar dan. Ima li struje ovde? Za sad nema. Znači mogu i ja da se igram sad? Naravno. Nije opasno? Bez brige. Bilo bi besmisleno da pitam šta je ovo. Ovo je bandera, je li tako? Da. To nije nepoznat pojam. Nije bandera, u pravom smislu to je stup za reflektore. Aha, opet sam promašio. Pa, za malo. Dakle, stup koji će nositi reflektore, da, koji će osvetljavati šta? Osvetljavat će terene. Konkretno, ovde se nalazi jedan teren, na drugoj strani se nalazi drugi. Na ovom stupu će se nalaziti 4 reflektora koji će osvetljavati levu i desnu stranu. Koliko je to ukupno reflektora? Mnogo? Ne znam baš tačan broj koliko će biti, ali ja mislim oko 30 reflektora će biti na ovom terenu. Šta treba da bude rezultat toga? Da, kako ovo treba da izgleda uveče? Ovo treba da bude kao pravi sportski teren, da može da se koristi uveče bez ovo. Bez problema. Da, kao po danu. Dakle, moći ćemo uveče i da vezemo na sportskim terenima. Ako će baš da se vezemo. Da više nema domaćinstva u školama. Da, onda. Dakle, neće se koristiti za vez. Da. Koliko je još vremena ostalo da vi ovo završite? Pa, ostalo je da čekamo da asfaltiraju završni sloj da bi mogli mi da uravnamo stubove i da postavljamo... To znači da stubovi sad nisu ravni? Samo su postavljeni, treba ih dovesti u vertikalu. Čvrsti? Jesu oni čvrsti, ali nisu po vertikali. Malo su ukrivo. Pa da, sad su stavljeni samo da stoje.
Aha, kako se to radi posle? Kako možete da ih poravnate kad ste ih već namestili? Jednostavno, to se... Imamo klinove koji se podmeću sa strane koja beži i onda to se dobro... Kao kada vam veš mašina skače po kupatilu pa nešto podmetnete ispod. Otprilike na taj princip. Dobro. Dakle, ovo će biti gotovo čim bude gotov i ovaj završni sloj asfalta. Da. Koji treba da bude 3 cm. Pa tako, da. Visoko je ovo? Ovo su skubovi od 10 metara. Ko će kačiti te reflektore? Kako? Kako? Ima kamion sa... To ono kao što vidimo elektrodistribucija pa, što radi. Pa da, isto tako. Dobro. Kada možemo da očekujemo da ćemo prvi put upaliti reflektore? Pa ja se nadam za 10 dana. Proba. Za 10 dana? Da. Dobro. Pa ćete nas pozvati na probu? Pa naravno. A šta ako bude neuspešno? Pa neće, ne smije da bude. Ne može se dogoditi da neko želi da upali ovaj, a upali se onaj tamo? To ne može. Sigurno? Videli ste kako će biti osvetljeno školsko dvorište i sportski tereni. A pre nekoliko dana u posetu ovom gradilištu dolazili su studenti. Zašto? Zato što veruju da ovde može nešto da se nauči. Student arhitekture, otkud ti na gradilištu? Videla sam emisiju na televiziji Studio B i baš sam se zainteresovala što je ovo vrlo interesantan projekat, škola za 100 dana, nikada ranije to nisam videla i jako me privuklo, fascinuje kako se to izgleda. Na kojoj si ti godini fakulteta? Ja sam sad na 3. godini, završnoj godini arhitektonskog fakulteta i nama je obavezna praksa na 3. godini, tako da sam odlučila da ovde. Nastavljaš negde u inostranstvu koliko sam ja shvatila? Da, master studije sam upisala u Holandiji i idem u septembru, to su dvogodišnje studije i tako, vidjet ću kako će to da izgleda. Veruješ li da ovde možeš da stekneš neko iskustvo koje ćeš u Holandiji prepričavati? Pa da, ovo je vrlo interesantan projekat, u stvari nikada ovo ranije nisam videla, ne znam da li se to tako radi u svijetu, baš za 100 dana, tako brzo. Baš sam iznenađena kako brzo u stvari se sve ovo odvija kada sam došla ovde, zato što kada smo počeli da radimo, tek su se postavljale ploče i temelji, a sada već na jednom objektu se postavlja krovni rogovi i baš sam oduševljena kojom brzinom se sve odvija. A što se tiče toga šta ću ovde, odavde primeniti, pa na fakultetu sve to učimo u teoriji i ovde mi je jako važno da vidim kako sve to u praksi izgleda, jer ja ne mogu biti dobar projektant ako ne znam kako sve to stvarno izgleda. I vrlo mi je žao što većina mojih kolega želi da radi u birovu, jer to, ne znam, opet je sve što radimo i na fakultetu, na projektima, mislim da je vrlo važno da odu na gradilište da vide kako sve to izgleda stvarno u praksi. Verujem da si bar onako pogledala projekat. Kako ti se čini tvoje kolege iz Saobraćajnog instituta CIP, kako su oni to uradili? Jel zavisi ta brzina gradnje i od toga kako je projektovan? Pa naravno da zavisi. Ako postoje greške projektanta, jako je teško posle na gradilištu sve to završiti zato što dolazi do velikih problema, zastoja u radovima i tako. Tako da je važno jako da li je dobro projektovan objekt. I da li je, prema tvojom mišljenju, ovo dobro projektovano? Kako su posao uradile arhitekte i projektanti Saobraćajnog instituta CIP? Pa, po mom mišljenju, dobro, ali prilično se ističe ovo preduzeće graditelj kao izvođač radova i mislim da su odlični stvarno u svom poslu i da jako brzo rade svoj posao. Učili vas na fakultetu o važnosti saradnje između projektanata, izvođača i nadzora? Da, uče nas, naravno, to je jako važno za profesiju arhitekta. Arhitekta ne može da radi sam, on uvek radi u timu. Tako da, mi ne možemo posao raditi sami, moramo uvek da sarađujemo sa drugim strukama. A student arhitekture, otkud na gradilištu? Pa bili smo privučeni jednostavno ovim objektom, jer je medijski dosta dobro pokriven i zanimalo nas i sa te profesionalne strane kako izgleda to što je sagrađeno za 100 dana. Ako je medijski dobro pokriveno, znači li to da mi uspevamo ili ne uspevamo mi sa Studija B da tu dinamiku radova odavde prenesemo na ekran? Svakako uspevate, tako sam i saznao jednostavno i veoma je dosta dobro pokriveno, tako da sam zadovoljan kako izgleda zaista to i ovde u praksi i kako ste vi to prikazali na televiziji. Učili se na fakultetu, učili se na arhitekturi to da je ovakva gradnja, ovako brza gradnja moguća? Pa uči se, moguće, zaista, i to je bilo interesantno vidjeti kako zaista izgleda to u pravom životu, a ne samo na papiru.
tako da je svakako jedno veoma značajno iskustvo. Što je važnije u arhitekturi, praksa ili teorija? Pa i svakako jedno i drugo. Praksa može postojati bez teorije, tako. I svakako... Znači li to što se, to što se ovdje ovako brzo gradi, da li to znači da je to dobro i projektovano? Pa, mislim da znači svakako. Da, mislim da je to potvrda svega prirode, sve je to dobro isplanirano i dobro realizirano. Kao budući arhitekta, kako ti procenjuješ rad, verovatno si pogledao projekat bar malo, kako procenjuješ rad svojih kolega iz Saobraćajnog instituta CIP? Pa, dobro, dobro, zaista, sve pozitivni utjeci, zaista. Koliko je važna saradnja između projektanata, izvođača i nadzora? Pa, veoma je značajna i da bi se objekat bio uspješan, mora se to da funkcioniše kao jedna celina. Čini li ti se da ovdje tako upravo funkcioniš? Pa koliko vidim, nadam se da. Objektivno ovako gledano, da. Imaš li želju da se narednih dana vratiš ovdje? Svakako moram, da. Tako da ću pogledati kako je dalje napreduje objekat. A pre nekoliko dana razgovarali smo i sa komšijama, a upravo njihova deca bit će među prvim učenicima ove škole. Pogledajte još jednom šta komšiluk misli o školi i našem gradilištu. Vi živite, vidio sam zapravo odakle izlazi, tako da sada znam sve o vama, znam gdje živite. Tačno preko puta škole. Imam najbolji ulaz. Najbolji put do škole. Najbolji pogled. Nemamo baš više. Ovo će biti lepa škola, pa ćete li poželiti da se upišete i vi u još jednom osnovno. Da, da, možda ne bi bilo vaš... Kako vam se čini, kako napreduje ovo? Samo reč, hvala. Svaka čast, škola stvarno napreduje. Kako bi svako želio. Za tri mjeseca završiti, to je stvarno... Vi verujete u to da će biti gotovo? Verujem. Ako ima novca, sigurno da će biti. Kako je izgledalo ovo pre, recimo, 4 mjeseca? Strašno, kaotično. Leglo, kerova. Da. Čini mi se, ambrozije dosta. Baš je bilo užasno, sad je spas za sve nas. Ali ste tada imali tišinu, sada imate gradilište, ne smetate? Ne, navikli smo mi na buku. Mi smo bučni, temperamentni, tamo, znamo, to ništa ne smije. Tako da, u svakom slučaju, drago mi što je tu škola, ja imam troje djece, tako da... Hoće krenuti u ovu školu? Jako zadovoljno, hoće. I škola će im biti bukvalno preko puta? Za mene više vremena, nema više odvoženja, dovoženja, plus preko puta. A znate šta to znači? To znači da će uvijek kasniti još na prvi čas. To je posljednji stignu oni koji najbolji živu. Pretpostavljam da će biti. Ali dobro, važno da im je škola blizu, ne morate da brinete, nemaju ni raskrsnicu, ni semafor do škole. Sve to. Hvala za nas, savršeno. Hvala i ništa druga. Hvala vama. Hvala. Ovo su stepenice za evakuaciju u slučaju požara u školi i nadajmo se da nikada neće biti iskorišćene, što ne znači da ne treba da ih imamo i da ne treba da budu postavljene na samu školu. Ovo je bila epizoda u kojoj nismo ni ušli u školu, jer emisija se zove Kako raste škola, a škola je porasla do krova. Od naredne epizode krećemo sa pričama isključivo o unutrašnjim radovima na uređenju unutrašnjosti. Vidjeli ste kako će izgledati sportski tereni i sve ono što okružuje školu. Bila je ovo još jedna epizoda serijala Kako raste škola.